Poštovani gledalci, dobroveče. Pred vama je Dnevnik televizije Kikinda. Ja sam Aleksandar Žigić. 55 preduzetnika, gde veliki broj zauzimaju žene, učestvuje na mini sajmu povodom Dana Lude. Na mini sajmu organizovanom povodom Dana Lude učestvuje čak 55 preduzetnika, među kojima su značajan broj žene. Posjetioci imaju priliku da uživaju bogatoj ponudi rukotvorina, domaće hrane i pića, kao i brojnih proizvoda sa ruralnih gazdinstava. Ovo je prilika za promociju preduzetništva i kreativnosti, kao i za podršku lokalnim proizvođačima koji svojim trudom doprinose razvoju svoje zajednice. Svetlana, ove godine 39. Dani Luda je povod da i ovoga puta i ove godine predstavite vaše proizvode. Čime se tačno vi bavite? Najviše se bavimo umetnošću, znači proizvodimo unikatne šivene proizvode, bavimo se slikarstvom i uvek neke nove ideje stvaramo. Koliko je važno za vas kao preduzetnika da se predstavljate na ovakvim manifestacijama i da negde dođete bliže i do sugrađana? A vrlo je važno, zaista je vrlo važno da se predstavimo šta mi radimo, jer mi smo usamljeni, radimo u našim radionicama, niko to ne vidi i ovo je baš izuzetna prilika da pokažemo šta znamo i šta radimo preko cele godine. Na preduzetnici, drago mi je da ste se okupili ovde po 17. put. Imam izuzetno zadovoljstvo i čast mi je što po 17. put se dešava mini sajam preduzetnika koji je sklopu Dana Lude. I raduje me da svake godine ima sve više i idemo u nekom pravom smeru, jer privreda, kako kažu, ne sme da stane. Ono što sam negde zapamtio u zvaničnom izveštaju koji postoji za Severno-Banatski okrug jeste da imamo, kada govorimo o privrednim društvima, imamo neki pad 1,9, da ne kažemo 2% u odnosu na 2022. godinu. Ali ono što raduje jeste činjenica da imamo rast broja preduzetnika za 4%. U odnosu na 2022. godinu. E, to je pravi pokazatelj koliko je preduzetništvo bitno. Naš grad, znači naša lokalna samouprava je isto tako kao i drugi organi, znači viši organi i republički i pokrajinski svesni koliko je preduzetništvo, koliko su preduzetnici, naravno pre svega zbog svoje brojnosti, oni značajni akteri u sistemu svih onih aktera koji stvaraju i učestvuju u stvaranju neke dodate vrednosti, na taj način naravno kompletnog našeg društveno-bruto proizvoda i posticanja i razvoja naše ekonomije i na taj način se treba i ophoditi i odnositi prema preduzetnicima i zato smo tu da pre svega prepoznamo one atraktivne i dovoljno dobre projekte, znači poduhvate da ih podržimo i da naravno, kao i što to čine i republički i pokrajinski organi, da putem raznih posticajnih mera i subvencija pomognemo preduzetnicima, pre svega da budu vidljivi, kada osvoje tržište, da se naravno i pozicioniraju i dalje, jer je jako teško pozicionirati se danas i naravno ono što je najbitnije za njih, da na jedan lakši i jeftiniji način dođu do neophodnih finansijskih sredstava koje su im svakako bitna za njihov rad i funkcionisanje. Autori su istakli da je posebno važno podstaći žensko preduzetništvo, jer veliki broj zalagača čine upravo dame koje svojim radom postižu uspehe na tržištu. A poznati ukusi Banata mogli su da se degustiraju na čuvenom banatskom fruštuku. Al se nekad dobro jelo baš. Stihovi iz ove Balaševićeve pesme mogli su da se čuju ovog prepodneva među sugrađanima i gostima našeg grada na tradicionalnom banatskom fruštuku. A tamo nema čega nema. Leba masti paprike, pita sa ludajom projice. Ma nema čega nema. Za sve ljubitelje dobrog ukusa koji vraća u detinjstvo. Na naše detinjstvo i na našu mladost podsjećaju nas hleb, mast, so, paprika, hleb, voda, šećer, naše tradicionalne ludaje ili bundeve, kako druge kaže, znači pite od bundeve, slane, slatke, mnogi, široki dijapazon te same naše ludaje banatske, šta se može da se pravi od nje, mogu čorbe, mogu potaže, može svašta nešto, zaista. To je podsjeća zaista na naše dane, na naše detinjstvo, na našu mladost. Evo, tradicija i dalje to nastavljamo, pa dok se bude ovo održavalo i mi ćemo
da postojimo. Dok mi postojimo, ovo ćemo i da radimo. A ja ću i da koristim priliku, kažem, naše udruženje slavi Malu Gospojinu, ali obzirom da su dani Ludeje danas, mi smo to pomerili za sutra. Pa eto, želim da ne, ako možete da dođete da propratite, a imamo isto tako i takmičarski deo, to su, znači, baš upravo to kolači po receptima našem baka, kako su nekad naše bake pravile, pa mi to sad nastavio da se otrgne od zaborava. Bojo, još jedan banatski fruštuk, vi ste tu sa svojim udruženjem, šta ste nam sve to doneli? Mi smo se jako radovali ovom danu i čekali smo celu godinu da dođemo da donesemo naše proizvode koji nas sećaju na našu tradiciju. To se naše pite sa krompirom, sa sirom, sa ludajom, štrudle, krofne, to smo sve danas donele. Noćas, verujte, nismo spavale da bi to sve pripremile. Ko je sve pomogao u pripremi? Pomogle naše članice udruženja žena. Imamo dosta naših starih koji su nam pomogli da se sećamo naših starih recepata, a i naše mlađe članice su nam pomogle da prave. Šta je to što najviše ide, odnosno šta je to što se najviše traži na vaše tezge? Verujte, naše udruženje žena Novi Kozarci je poznato po piti krompiruši, zato što mi održavamo tradiciju pravljanja pite krompiruša u Novim Kozarcima. Ove godine pravimo 14. po redu pitijadu. Pa shodno tome vas pozivam da dođete na našu manifestaciju 28.9. u Nove Kozarce. Pravimo pitu za Ginisa koja je prošle godine bila dugačka 30 metara i 53 cm. Ja se nadam da će ove godine biti više. U Evropskom kutku predstavili su se gosti iz inostranstva, a s obzirom na to da doručak ne treba preskakati, za sve gurmane bit će održano još jedno izdanje fruštuka sutra od 10 do 14 sati. Prvi put nakon 30 godina karijere regionalna muzička zvezda Jelena Karleuša zapevala je u Kikindi na najvećoj centralnoj manifestaciji Dane Ludaje. Na gradskom trgu Kikindi sinoć je bengao i ko nije hteo. Prvi put nakon tri decenije muzičke karijere regionalna muzička zvezda Jelena Karleuša zapevala je na najvažnijoj kikinskoj manifestaciji Dana Ludaje pred nekoliko hiljada ljudi. Jelena, pre svega čast nam je i zadovoljstvo što ste posle 30 godina prvi put u Kikindi. Da, to sam izjavila, vidim da svi citiraju, ali jeste tako, nikad nisam bila ni u Kikindi, a nikad nisam ni pevala u Kikindi, ali uvek postoji prvi put, makar i posle 30 godina, ali nadam se da će biti žestoko. Prošle godine izbacili ste ne jedan nego dva albuma, Alfa i Omega, ove godine isto je u vašem znaku, puni trgovi, puni stadioni, gde god. Fantastična godina. Prošla godina je bila čudna, turbulentna, vrlo onako bitna za moju karijeru i za moj život. Dva albuma posle velike diskografske pauze, a ova godina je, čini mi se, onako kruna svega onoga što sam radila do sada i pune tri decenije stvarala za moju publiku i to publika pokazuje i na terenu, što bi rekli, tako da ništa manje nismo ni očekivali, ali sam negde onako imala ne tremu, naravno, ali onako uzbuđenje da po prvi put dođem u neke gradove i da se družim sa mojim fanovima. I hvala im što su me dočekali u ogromnom broju gde god sam se pojavila, od Šapca do Subotice, do preko Crne Gore, Inđije, Sombora, Rume, svuda gde smo bili ovog leta. Hvala svima, jer bez obzira na sve vetrove koje oluje, publika je ta koja daje posljednji sud. Ono što se za vas također zna da niste poročni, ne pijete kafu, ne konzumirate cigarete, a da li koristite proizvode od Ludaje? Od Ludaje? Ja obožavam Bundevu i volim bukvalno sve od Bundeve, a najviše volim pitu, volim i semenke od Bundeve i bukvalno sve od Bundeve mi je fantastično i mislim kad bih morala da izaberem od svih pita na ovom svetu, mislim da bi pitu sa Bundevom izabrala kao najomiljenije.
U žiži interesovanja i pažnje javnosti je i onaj snimak na Netflixu koji se sada pojavio sa Modne revije, ako možete malo to da prokomentarišete. Pa eto, sasvim slučajno sam jedno večer gledala Netflix, kako to počinje kao interesantna priča. I videla sam novi serijal dokumentarca Đorđine, Ronaldove žene, i baš sam uključila da vidim šta je ona to novo snimila, i videla sam da je ubacila baš lepe kadrove sa mnom i da me je nahvalila, i hvala je, ponosna sam. Interesantno gledati sebe na Netflix, prosto kad legneš uveče, gledaš Netflix, gledaš filmove, ne očekuješ sebe da vidiš, ali eto, bilo je jako interesantno. Ona je divna, skromna, blaga i nije ni malo sujetna, tako da je ona išla tamo po Parizu bukvalno za mnom i govorila lepe reči, a to ubacila i u svoj dokumentarac. Mislim, retko, malo ko bi, na primjer, ovde sa naše javne scene to uradio za neku drugu javnu ličnost. Hvala joj puno. Pitanje mnogobrojne publike su i zašto na repertoaru nisu neke starije pesme poput Cicije i Mogu biti Pamuk i slično. Još te volim i tako da imam puno, ima puno divnih pesama koje ne pevam, a trebalo bi, i ja obećavam, baš smo u kolima sada komentarisali da je vreme da se ubace sve te pesme, samo da napravimo neke nove aranžmane, jer došlo je vreme da svi moji stari hitovi oživljavaju putem TikToka, putem tih društvenih mreža novih, gde nova generacija publike se upoznaje sa tim starim pesmama kad se oni nisu ni rodili. I te pesme postaju veliki hitovi, tako da je oživjela pesma So, na primjer, posle dugo godina, da ne pričamo, mislim, Slatka mala, Ti si dobro, zdravi, živ, i tako sve te pesme koje žive nove živote prosto, i pored ovih novih pesama koje su stvarno kod nove publike napravile taj efekat da sam ja uhvatila tu novu generaciju, pokupila. Ne doživljavaju me kao nekog koje iz neke starije generacije pevača, nego sam tu u kategoriji novih izvođača, tako da mi je to jako drago što na mojim nastupima imamo samo klince. U stihu vaše najnovije pesme govorite, kaže mu smanji trip ili morat će da radi Karlin Beach. U kojim to situacijama mora da radi Karlin Beach? Pa ja sam poznata po tome da taj beach baš radi kada, ali uglavnom samo kada neko to zasluži. Inače sam vrlo blaga i pitoma blage naravi, ali kada neko zasluži, ja nisam neko ko ima tu neku vrstu kočnice. Sa druge strane, tekst je napisala Mimi Mercedes, koja je mene opisala upravo onako kako ljudi mene zamišljaju, da radi taj Karlin Beach non stop, i pesma se zove Karlin Beach, tako da to je ono što je moja uloga u show biznisu, i to je interesantno i dobro i simpatično i klincima, i tako me zna kompletna publika, tako da ja igram, mislim, dobro tu ulogu. Vi ste tu i da podržite mlade. Nedavno ste zapratili i popularnu pevačicu Maharinu, je li tako, na Instagramu? Ja sam zapratila sve mlade. A izdali ste i visokobudžetni spot za pesmu Benga, koji se završava zagonetno vrlo. Da li to znači da će biti nastavak? Da, baš interesantno ste informisani, baš lepo radite svoj posao, baš mi se sviđa kad ovako pričam sa nekim ko na ovaj način postavlja pitanja. Pa mladi pevači su oni koji prepoznaju mene i moj rad, i to im se jako dopada, jer to je taj neki novi stil, novi hype, nova energija koja meni jako treba. Ja volim da ih pratim, da gledam šta rade, a i oni mene, tako da postoji lepa saradnja sa mnogim mladim pevačima, izvođačima, a upravo spot Benga i uopšte ta pesma koja je trap muzika, koja je i moj izgled u tom videu i kompletna produkcija te pesme i tog videa je upravo odgovor na sve ono što je trend, što se klincima, mladoj generaciji sviđa, i što ima taj novi vibe, tu novu energiju, i približava nas potpuno svetu, stavlja nas na mapu sveta kao zemlju koja produkcijski može da parira velikim svetskim zvezdama.
Naravno, imamo ozbiljnog producenta koji stoji iza toga, Zoran Birtašević, koji bukvalno čini sve da svetska produkcija, kada vidi, na primjer, video Benga ili Carly Beach ili promociju albuma Beograd na vodi koji smo radili, da pomisle da smo mi stvarno ovde vanzemaljci. A mi u stvari i jesmo. Mi nismo svesni koliko smo talentovani, koliko možemo da ponudimo svetu i koliko smo zapravo kreativniji i bolji od njih. I sa manje sredstava možemo mnogo toga. Kako je i sama ljubitelj Luda je nakon izuzetno uspešnog koncerta kojim je ostavila neme sve dežurne dušebrižnike, poslužila se i domaćom pitom sa Ludojom, dok je određenu količinu i ponela sa sobom za Beograd. Sve to je malo. Bio si moj, ovu noć dušu hvala ti. Da te boli noću, iskreno ću slagati. U našem gradu sutra vreme slično današnjem. U Srbiji u subotu ujutro vedro i hladno, tokom dana sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura 5, maksimalna 26 stepeni. U Vojvodini u subotu ujutro vedro i sveže, tokom dana sunčano i toplo. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan vetar. Minimalna temperatura 9, maksimalna 25 stepeni. U subotu u našem gradu sunčano, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 9, maksimalna 25 stepeni. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Poštovani gledalci, bio je ovo dnevnik. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.